What's up guys, dobrodošli u još jedan video. Danas ćemo probati ove gumene bombone i ocjenjivati ih 1 od 10. Evo, ako vidite, tu je ta hrpa bombona, idemo ovo napraviti. Prvi je... ovaj plavi! Sada ih idemo otvoriti. Da probamo ovu jednu traku. Mislim da ova traka je dobra. Dajem joj 8 od 10. Drugi je... ovaj tu! Izgledaju kao neke trakice, što me zapravo jako zanima. Idemo. Nemojte me iznevjeriti. Malo sluzave. Da trgnemo. Ove trakice jesu jako fine i dajem im 7 od 10. Jer imaju malo jaki okus i na nekim dijelovima fali, ali bilo bi bolje da su kiselkasti kao ovi tamo. Treći je... ovaj tu! Zapravo za ovaj me jako zanima, jer je na slici neki jestivi pauk. Šta mi je čudno. Jedna njegova noga. Mislim da jesu. Isto samo 10. Imaju jako identičan okus, ali skoro pa su 8,5. Četvrti je... ovaj tu! Ovo je neki... ova kola! Uzbuđen sam jer je Haribo. Jer nekak skoro pa mi je najbolji Haribo. Jako su fini i 8,5. Peti je... ovaj tu zeleni, isto kao ovaj špageti. Da mogu otvorit. Vjerojatno će imati isti okus. Sedam i pol. I dalje su dobri. Devet ili osmi je... ovaj tu! Stalno pronalazim ovakve. Od ovog prošlog. Koji ste mogli vidjet. Koliko ovo slojeva ima. Pogubit ću se u ovome. Osam i pol. I finalni je ovaj tu. Moram reći, ja obožavam ovako i mislim da ćete biti pobjednik. A vidjet ćemo kakav ovo ima okus, jer sam jeo neke takve identične. Već prije. Imamo ovog. Ovo ima je malo jako neobičan okus, ali bih rekao da je fin jer ja obožavam ovakve, pa bi bio 8,5 ili tak nekako 8, ja bih rekao više 8,5. Hvala što ste gledali ovaj video ocjenjivanje bombona, recite mi u komentare koji je vaš omiljeni bio i vidimo se u sljedećem.